vas kažem nešto, ali najiskrenije. Ja, kad vi treba da dođete, određenu tremu. Sve se plašim tog vašeg pogleda, prodornog, laserskog, skenerskog. Da. Šta ćete sada... Evo, jel vas gledam u oči? Ne gledam uopšte ni... Ali vi ste ti iz oči i vidite sve. Samo, čitate mi oči odno. Zato ste mi odmah rekli koliko ste smršali, ili tako? Sve sam ja rekao odmah, priznao sam sve. Dobre, da. Pa bolj ja sam. Sad je bilo priznanje i priznanje, pa naravno. Sve ja priznaju za sada. Pa dobro, ovako, naravno da ste i pročitali, da znate i prepoznali ste, ja sam zaista fasciniran svaki put kada vidim doktorku Anu Giffing, kada to tako nekako kažete, kad krenete od tog D, Giffing, do kraja, onda zamišljate da je to sada jedna gospođa u godinama, ozbiljna, ima cvikir, ali one drugačije, oni debeli cvikiri, znate, koja je ovako stroga jedna seda bakica koja je tako, ali nije. Sve je, samo to nije. I sada... Ne samo bakica, nego sam dobila komentar još... Ne bakica. Pre nekoliko godina je bilo da je to u stvari jedan dekica koji ima i bradu i koji ima... Giffing. Da, tako koji ima blizu 70 godina i tako da je... Baš tako je zvučalo, ali... Ali, ono, ali ima i ovoga, naravno. Kaže, gde nam je doktorka? Pa kao, evo, izvolite, evo dođite. Pa ne. E tako, ima tako. Ali to je divno, da vam nešto da kažem, ne postoji bolji način za promovisanje vašeg programa od vas, same vas, pa i supruga, ako mogu tako da kažem. Dobro, on jeste, on je, kao što i znate sam, sam kaže da je militantni pogovornik, jeste i predstavnik. Međutim, ovaj ceo program kojim se ja bavim je zapravo preventivna medicina, tako da tu ima dosta različitih segmenata. Imamo, pazite. Tako da sada nećemo pričati samo o tome koliko je ko smršao ili koliko je ko... Nećemo više nego kako se ko osjeća. Nego kako se ko osjeća, naravno. U tom smislu fenomenalno. To znaju gledalci, oni to kažu i prepoznaju na neki način. Ali, ajde, dragi gledalci, meni ne radi ona lampica koja treba da mi signalizira kada je ko na vezi, ali ćemo nekako to da dokučimo. Javite se, iskoristite šansu šestestercu. Nemojte da budete kao i fudbaleri koji tu ne znaju da se snađu onda. Pitajte sve što vas zanima, ja sam spremio gomilu pitanja, krenat ćemo od neke stvari. Ajde ovako, tiroidna žlezda, tiroida. Šta sve čovjek, normalan čovjek, laik, ne mislim svoj, ne normalni što znaju više, ali mislim laik, šta sve mora da zna, koje su stvari na koje treba da obrati pažnju, kako da prepozna možda neke stvari koje nisu normalne, ajde tako da kažem, uobičajene. Pa vidite ovako, danas se zaista mnogo govori o tome, ne samo kod nas, nego izgleda da je ta naša mala mukica, štitna žlezda koja je toliko bitna, je u problemu, definitivno. I sve su veće pojave, bukvalno, to se može reći sad više, to nije epidemijskog, nego pandemijskog tog nekog razvoja, različitih oblika problema. Dakle, da li je tu u pitanju pojava hipofunkcije, što je najčešće, da li je tu u pitanju čak pojava nekih nodusa, zatim izuzetno veliki broj obolelih od Hashimoto tiroiditisa. Ja sam prošle nedelje u mojoj klinici imala 4 muškarca koji su različite starosne dobi koji imaju Hashimoto tiroiditis. Ranije to ipak bila jedna ovako damska privilegija i u mnogo većem procentu su žene imale tu vrstu problema. Jedan, da kažem, izazov koji se tu u praksi pojavljuje je što je sama simptomatologija relativno, da kažem, neutralna. To podsjeća na jedan umor, pojavu stresa, pogrešne reakcije na stres. Ljudi dobijaju kilogramima ili gube u kilogramima. Uglavnom to pripisuju lošem snu, previše obaveza, nasekirao se zbog ovoga ili onoga, a u suštini svo to vreme prolazi ili u danima do čak nekih godina da se ne osvrnemo na našu štitnu žlezdu i onda kada se dođe kod lekara, urade se laboratorijski rezultati i mi onda vidimo da je tu već onako dosta razvijen problem. Može se naravno lečiti, može se naravno i delovati u svim segmentima, ali se mora i misliti o tome. Dakle, nije dovoljno raditi samo neke laboratorijske rezultate koji pokazuju koliki su nivoi hormona, nego je potrebno raditi antitela. To zaista uvek treba da vodimo računa. Ima veliki broj mojih pacijenata
koji samo inicijativno odu u laboratoriju pa proveravaju nekad svoju krvnu sliku, gvožđe i tako dalje i onda dođu i urade samo TSH i recimo T4, na primjer. Dakle, to apsolutno nije dovoljno. Ipak je potrebno mišljenje stručnjaka. Pa potrebno je i kompletirati tu laboratoriju. A dobro, sad to čuveno, taj jod i tako dalje, sam svoj majstor, sam svoj lekar. Da, i tu su velike... Tu su velike razmimoilaženja i zaista u mišljenjima vrhunskih stručnjaka koji se bave prevencijom, pošto je ishrana je relativno siromašna jodom, a od joda bukvalno se hrani, kao i od selena se hrani štitna žlezda, ali je jod i zaštita za recimo dojku izuzetno velika. Međutim, jod može biti, ako se dodaje kao suplement, može biti i kontraproduktivan, tako da nikako apelujem da se nikako samoinicijativno ne uvode preparati. Zašto? Zato što on može da bude u tom smislu, da kažem, opasan, jer može da uvede neku osobu u taj neki tiroiditis. Tako da tu je jedna tanka linija zaista između tih nekih pojava, tako da tu treba biti vrlo oprezan. Ajmo sad još odmah da apsolviramo priču o D vitaminu. Bio sam, ja moram iz svog ugla, ako vas zanima konkretno direktno, izvolite, idite u centar Gifing pa da se vidite kako to se izgleda, ali ono što je meni tada rečeno, tamo, jeste, a i ovdje ste, čini mi se, da ste to pričali, da je D vitamin generalno, na globalnom nivou, bez obzira da su ljudi Laponci ili dole žive negdje na tropima, jednako ga ima manje u ljudskom organizmu. Prvo, kako to tumačite, a drugo, kako da to ustanovimo i treće, na šta sve to utiče? Manjak vitamina D je ustanovljen zaista kod široke populacije, dakle, da li neko živi u centralno ekvatorijalnim područjima, dakle, gde u proseku ima čak 11 sati izloženosti suncu, pa opet postoje neki deficiti. Dakle, D vitamin je biohemijski hormon, njega zapravo ima u namirnicama i to zaista mnogo namirnica ima velike čak neke koncentracije tog molekula koje mi zovemo D vitamin. Međutim, još uvek se na tim nekim visokim naučnim osnovama ne zna razlog, pretpostavlja se da je ili loša apsorpcija u digestivnom traktu ili da je loša ta neka konverzija, tako da se pojavljuje manjak tog vitamina. E sada, da bi se odredila tačno ta neka suplementacija, neophodno je da se opet uradi laboratorijska analiza i ispitamo vrednosti tog jednog provitamina u krvi i u skladu sa tim vrednostima se može dodavati vitamin D u različitim oblicima. Diskutabilne su naravno i doze, još uvek i danas se priča o dozama od nekih 400 jedinica dnevno koje su potrebne i dovoljne, ali se ide dotle da se govori o 10.000 jedinica. Recimo u terapiji multiple skleroze se ide i do 20.000, tako da je tu opet jedna tematika koju treba lekari da odrade. A nije nađen razlog zbog čega je taj deficit? Ne, postoji mnogo nekih teorija, postoji mnogo priča o tome, ali sam razlog još uvek nije otkriven. Međutim, manjak vitamina D je povezan sa neverovatno velikim brojem raznih bolesnih stanja. Aha, neko se javlja, dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan. Izvolite. Halo? Da, slušamo vas, odakle zovete? Zovem iz Danske, a inače sam iz BiH, iz Mostara, zovem se Mija. Imam problema sa štitnjačom od 2000. godine, ali sam operisana 2007. Nemam nikako štitnjače. Pa me najviše interesuje onaj, desilo mi se skoro da su mi hormoni T4, TH4 i 3 poremećeni. Da li je to moguće? Koju terapiju uzimate? No, alfa, kalci, elektrocin i D vitamini.
Moguće naravno da se poremete ovi hormoni i tu je veoma bitno pratiti te nivoe da bi se mogla i terapija regulisati. Dakle, ukoliko su oni poremećeni u smislu da su niske vrednosti, to je definitivno znak da imate smanjeni rad štitne žlezde. I ako imate smanjeni rad štitne žlezde, vi se i ne možete osjećati dobro. Prema tome, to je, opet kažem, jedno vrlo bitno pitanje za endokrinologa koji vas i prati. Tako da je moguće i može da se utiče na to. Ste čuli? Ima još jedan problem, ne mogu kilažu skinuti. Kilažu? To je definitivno isto. Ponekad se može pripisati tim, recimo, promenama u hormonima. Ali kilogrami se mogu daleko, daleko lako skidati ukoliko nismo na nekim klasičnim dijetama, nego ako promenimo neke navike, da pomenem samo ono što je izuzetno važno za štitnu žlezdu. Kad neko ima poremećaj sa štitnom žlezdom, njemu je taj jedan protein iz mleka, iz mlečnih proizvoda koji se zove kazein, izuzetno veliki neprijatelj. Tako da je moj predlog da za početak najmanje jedno 3 do 4 nedelje u potpunosti izbacite sve, ako ih naravno konzumirate, sve proizvode od mleka, bilo kakvog, i već ćete imati prve pouzdane rezultate. Ste čuli? Jeste tu? Može li... Dakle, mleko... Možete li iz vaše ordinacije ostaviti broj telefona pa da se čujem ovako? Ostavite mi vaš broj telefona u našoj režiji. Ostavite i vaš broj, to je bolje. Javit će se neko, sigurno. Da, čuli ste. E pa dobro, hvala vam puno na ovom javljanju. Evo, čuli smo, svakakve muke muče naše ljude. Pa ima i velikih tu i zabluda, ima velikih tu problema, naročito i kad je ishrana u pitanju. Postoje, to su neke zaista vrlo stare škole koje podrazumiju. Mnogo se toga otkriva unazad 15, 13, 10 godina, 5 godina. Ta biohemija, fiziologija su neverovatno napredovale, dakle i molekularna biologija, dakle genetika, mnogo, mnogo toga se sada pouzdano zna. Dakle, sada nema više nekih teorija, pa ćemo mi da pričamo o teoriji kako je, ne znam, taj Austrijanac, taj neki Giffing nešto tu pričao, pa onda kako je ta neka bakica također nešto drugo pričala. Tu se radi o stotinama hiljada različitih multicentričnih studija o rezultatima koje... Nije to tek tako. To uopšte nije više ta neka priča koja je važila pre 30 godina i kad sam ja išla u školu gde, eto, mojih 10 pacijenata, pa ću ja vama dati rezultate. To se uopšte ne radi više tako. Tako da, dramatično se promenio stav i kad je ishrana u pitanju, suplementacija i terapija, naravno, tako da se sada zaista ciljano može regulisati sve. Doktor Giffing, milion stvari, ja ne znam odakle više. Znate zašto? To što me ovde... Dozvoljeno se tuče sat? Nije. O hronovi sam. Zato što to je taj hrono segment. Pa ga ja malo... Pa neka, ponekad malo. Ubrzava. Moram da ga stavim na neki režim da malo uspori. Ajte vi, ja sam spremio svoje pitanje vezan za... Sad ću vam reći zašto. Za DNK program, to je nešto novo, ili relativno novo, ali u svakom slučaju imate prednost. Izvolite, iskoristite to. Alo? Da, slušamo vas. Nešto, ti si? Ja sam, kako ste? Ja sam po drugi put ovdje Šapanjica iz Grodske. Izvolite, šta kažete? Slušaj, da ti, toliko idem kod lekara i štitnu žlezu sam vadila i išla sam kod vaskularnog hirurga za toliko imam bolove s desne strane i ja sam skoro u kolicima. Pa bi molila lekarku da mi odgovori. Sve mi rezultati u redu, a ja ne mogu iz kreveta. Ajoj. Pa pitate zašto ne možete iskrajiti? Pa je, bila sam i kod ortopeda i bila sam i prvo su mi rekli da imam onu muhtu, onu, kako se zove, osteoporozu. Pa su mi sumnjali na štitnu žlezu. Sve sam to, evo ima 3 godine, ja iz mesta ne mogu. Doktor Kovac. Ovo je jedan od čestih problema koji se dešava u toj nekoj svakodnevnoj praksi. I ako neko kaže da su svi rezultati u redu, to verujte mi uopšte ne mora da znači da su svi rezultati u redu. Dakle, današnje referentne vrednosti tih rezultata su, ajde da krenemo od štitne žlezde, nije
nije moguće da jedna biohemijska referentna vrednost bude 10 puta, dakle od 0,4 do 4. Dakle, to nije ispravno. Dakle, nije isto ako neko ima primjer radi 0,5 ili ima 3,95, tako neku vrednost. I jedna i druga su vrednost u okviru referentnih vrednosti, ali su neverovatno mogu da daju različite simptome. Tako da je opet bitno ko to tumači, ko gleda i ko se ozbiljnije bavi tom biohemijskom problematikom. Znači, ja se izvinjam, samo trenutak, setite se gde ste stali. Drugim rečima, nije moguće da gospođa ima sve super, a ne može da ustane iz kreveta. Tako je, mora da se nađe uzrok. Taj uzrok mora da se pronađe, da ne bude ona priča koju lekari, mi, ja isto, mislim, kad, i tako sam učila u školi, naravno, kad kaže, ali meni, moja jedna pacijentkinja bila stvarno izuzetno, moja draga jedna pacijentkinja, koja me toliko nasmijala. Inače, mi se trudimo da malo onako imamo jednu lepršavu i dobru komunikaciju na klinici i prosto volimo svi da radimo taj naš posao, ali evo, da vam samo skratim priču. Dakle, ona je rekla, i znate šta, ja stvarno više ne mogu da se borim više sa tom idiotskom trombopenijom. Dakle, ona je sve rekla pogrešno, ali je sve rekla ispravno. Dakle, ako nešto ne znamo šta je uzrok, mi ćemo lekari reći idiopatski. Dakle, i to onda tako zvuči moćno da je nešto idiopatski, a u suštini mi samo nismo našli uzrok. Dakle, mi moramo pokušati da nađemo uzrok, jer zaista se može, i naravno uz današnju i tehnologiju i medicinu, se mora tražiti uzrok. Ajmo da se vratimo na ono što ja nagovestih. Pa da. A DNK? Da, DNK problem. Naša najomiljenija, to je nešto što sad trenutno, u stvari, kako god nešto krenemo novo da radimo, onda mi to naravno mnogo volimo. To je miljenče. Tako da jeste. I ovo je miljenče uz te naše hormone, bioidentične. Ovo je DNK dijagnostika, je perfektna. Zaista u okviru te dijagnostike možemo pronaći određene faktore rizika i delovati u skladu sa tim. Da li je u pitanju hrana, da li je u pitanju suplementacija, da li su u pitanju probiotici, da li su u pitanju savjeti za rekreaciju, ali to je nešto što je zaista moćno. Mi se bavimo nutrigenetikom, dakle ne radimo faktore rizika za neke karcinome, to se radi na nekim drugim klinikama, ali je ova vrsta genetskih analiza, ta nutrigenetika, jedan put ka potpunom zaobilaženju, ajde tako da kažem, faktora rizika za zdravlje. U čemu se stoji, da pojasnimo našim gledanjima? Pa recimo, može da se otkrije faktor rizika za, da li je, na primjer, nekome neka masnoća koju jede prijatelj ili neprijatelj, da li je neki ugljeni hidrat prijatelj ili neprijatelj. Dakle, ne možemo se sad svi svrstati u jednu istu kategoriju. Mi se trudimo da u okviru mog programa ishrane, koji je vrlo specifičan, dakle, Dr. Giffing program ishrane može da se, recimo, primeni u 90% slučajeva, ali postoje i neki individualni problemi. Da li neko ima višak ili manjak težine, ili recimo neko, kao što moji pacijenti kažu, sve sam probala, apsolutno ne mogu ništa da uradim, malo smršam, puno dobijem i tako dalje. E, tu se onda uključuju ta neka specifična ispitivanja i mi onda ciljano imamo, dakle, podatak šta treba da radimo, kako ćemo zaobići, kako ćemo u stvari prevariti taj jedan genetski defekt koji se tu pojavio kod te neke osobe. A toga uvek ima, naravno. Toga ima, naravno. Nasleđujemo i ovo dobro i ono loše. Pa naravno. Pa sad ono loše da zaobiđemo, ako može. Pa da zaobiđemo, naravno. Je to to? Pa mora se. Pa moramo malo da pojasnimo, što kažu narodskim jezikom. Izvolite vi sada, izvolite. Halo. Izvolite. Dobro jutro. Dobar dan. Vi ste naš komšija, mislim na voditelja. Vas pozdravljam, emisija je vrlo interesantna. Ja nisam u ovoj temi o kojoj vi pričate. Ja bih samo htela nešto voditelju da poručim. Pokušavam uporno da ga dobijem. Evo sad sam slučajno uspela. Vi ste naš komšija sa Miljakovca 3. Ja sam na Miljakovcu 2. Pre neku godinu je bila neka informacija da hoće da zidaju gde je u onom japanskom parku izvor. Tu se nalaze igrališta za decu i sve. Tu se planira izgradnja stambena površina. Znači, taj izvor se zatvara koji postoji preko 40 godina i uvek je voda ispravna na ovim, i ljudi nose odatle vodu kući. Otkud vam to?
pa ne znam, onda smo skupljali potpise. A otkud vam to, odakle znate to? Tema. Samo trenutak, otkud vam taj podatak? Pa, kruže informacije na papiru i to se ubacuje u sanduč. Nemojte to da verujete, apsolutno nisu. Ti koji vam dezavuišu na taj način nisu u pravu i nemojte to da verujete, naprotiv. Bili su ovdje ljudi, doći će i sutra iz biocide, već tako, to je dragocen izvor koji se nikada neće zatrati i zatvoriti i nikakva tu zgrada nije predviđena. Tu je napravljen japanski park kao donacija jednog gospodina iz Japana koji se zaljubio taj deo grada i svojih razloga donira ogromne pare. Svaki godin dolaze njih dvoje iz Japana da kontrolišu kako pare se troše i šta je urađeno kada je taj japanski park u pitanju. I to je u tom nekom urbanističkom planu. Radio sam u opštini, dao vam pouzdano i stojim iz ovog što sam rekao. Nemojte da verujete u svakakve gluposti. Objavite da su to... A evo ja vam sad kažem, koliko ja znam, da. Ni u ludilu, ima planova da se dole gdje su one fabriketine zapuštene i porušene, da se tu napravi tržni centar, tako je, ali Bože zdravlja, tu i treba da se nešto uradi, ono je ruglo dole. A ovo ne, ovo je već napravljeno da je na diku i ponos i na dobro u duhu dobrog prijateljstva Japanaca i nas. Tu su ogromna igrališta za nikada, košarku, evo, ja ću lično da legnem na travu tamo i da ne dam da gazi. Ne može. Ne možemo da dođemo. Ne može. Komšinice ne damo. Ne damo komšinice. Eto, samo sam htjela to da vam kažem. Inače, ova genetika me interesuje. To je jako dobra tema za... Kako vi stojite sa zdravljem? Da ja vas nešto pitam. Ja dobro stojim. Imam 72 godine. Pristojno stojim sa zdravljem. Negujem svoje zdravlje. Zdravom ishranom, zdravim načinom života, ne pijem, ne pušim i sve ostale poruke. Pa to vam baš i ne mora da znači, ali samo se teo nešto da vas pitam. Koliko ste upoznati sa programom doktorke Giffin koja je ovdje danas sa nama, o tom nekom načinu razmišljanja i toj filozofiji konačno? Imam kod kuće u fotokopiju njenog programa i načina ishrane, imam baš knjigu. Fotokopiranu, drugarica mi je dala. Pokušavam malo da usmerim svoju ishranu i da izbacim sve ono što je štetno i pokušavam da na našoj pijaci, ja u skladu sa našim džepom, organizujem neki blag način ishrane. To je sve što mogu da kažem. Inače, izuzetno mi je draga i poznata mi je uopšte sadržina tog načina ishrane koji može svakome da pomogne. Evo, čujte ovo. Makar i malo se potruditi, to je bitno, ali je bitno i tu pomenuti jednu priču koja, da ne zbunjuje ljude, je to neko čuveno istraživanje koje je u 2 ili 3 navrata sad već urađeno o ekonomskoj isplativosti. Dakle, samo se zahvalimo, gospođi. Hvala vam puno. Bukvalno se između... Sad se zavisno od toga šta ko konzumira, jede i tako dalje. Potpuno se stručnjaci slažu da između 17 i 32% je ušteda u primjeni ovog programa. Dakle, mi samo ne kupujemo mahnito one neke namirnice koje nam zapravo i ne trebaju. Znači ima i to ekološko podanje 100%, pa normalno, evo, ta gospođa je rekla. Ona ima, to je meni sad dosta zanimljivo. To se raširilo i ljudi, evo, nije nepoznanica više. Manje više svi znaju o čemu se radi. Te brošure su urađene pre puno godina. Sad ima još i nekih mnogo, mnogo noviteta sad unazad ovih godina, koliko imamo praksu i radimo. Dakle, ova brošura je... ima svojih možda čak i više od 10 godina i 12, tako da sad svaki put mi nešto novo tu uradimo. Međutim, u toj brošuri je vrlo, vrlo jasno naznačeno da svako ko je pročita da ima jednu obavezu, da je makar nekome još da, jer je to potpuno kod nas transparentno, dakle, ništa se ne radi iza kulisa, sve je otvoreno i napominjem da onaj ko je zdrav neće imati nikakav problem da koristi te principe, pa koliko god procenata može da iskoristi. Ko ima neki zdravstveni problem, neka se konsultuje sa lekarom ili sa nutricionistom. Tako je. Vremenska prognoza, dragi prijatelji, i onda se vraćamo u studio, čućemo se sa našim drugarima iz Laste, sve ustaljenim tokom. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta.
U Srbiji danas pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne očekuje se lokalni razvoj oblačnosti, a na zapadu i ređe pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar, najviša temperatura od 32 do 36 stepeni. Narednih dana pretežno sunčano i tropski toplo, samo ponegde uz lokalni razvoj oblačnosti. Za vikend će jugoistočni vetar biti u pojačanju, a u nedelju umeren u košavskom području, na planinama povremeno jak. Najviša temperatura narednih dana biće uglavnom od 32 do 36 stepeni, u nedelju od 28 do 34. U Beogradu danas pretežno sunčano i veoma toplo, najviša temperatura 33 stepena. Usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije osobama sa srčanim oboljenjima i varirajućim krvnim pritiskom savjetuje se da smanje fizičke napore i slede savete lekara. Kod meteoropata su moguće nesanice i glavobolja. Neophodna adekvatna zaštita od UV zračenja učesnicima u saobraćaju savjetuje se maksimalna pažnja. To samo znači da... Pazim! Lasta, dobar dan, izvolite. Poštovanje, pozdrav vam gledalcima. Danas se saobraćaj Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za radni dan sredu. Ukupno je angažovano 464 autobusa kojima se obavlja 4765 redovnih polazaka u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni, i prema informaciji koje dobijamo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija i radnih jedinica Laste, saobraćaj se odvija u skladu sa redom vožnje. Do sada su polazci obavljeni bez zastoja i bez nekih većih kašnjenja i nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će ovaj planirani red vožnje potpunosti biti ostvaren. Nema razloga da tako ne bude, s obzirom da ima dovoljno raspoloživih voznih kapaciteta, vremenski uslovi su povoljni, naravno svi putni pravci su prohodni i saobraćaj se nesmetano odvija u svim segmentima. U međunarodnom saobraćaju također nema većih zadržavanja na graničnim prelazima, a od većih evropskih gradova danas imamo polaske za Pariz u 10.45, to bi se već krenuo naravno, zatim za Belgiju i Holandiju linija Beograd-Amsterdam, preko Belgije naravno u 10.30, zatim Beograd-Lijon u 13, zatim Beograd-Milano također u 13 časova, u podnevnim časovima Beograd-Bratislava-Plag u 17, u večernjim časovima u 21 Beograd-Maribor, grad Slic, zatim svi oni uobičajeni polasci za Crnogorsko i Hrvatsko primorje, a za nekih 5-6 dana, tačnije krajem meseca, sukcesivno počinju sa radom i sve ostale linije za Crnogorsko i Hrvatsko primorje. A ono što je možda bitno još jednom napomenuti, da putnici ukoliko kupe karte do 1. jula za periodu jul-avgust imaju popust od 20% za linije koje se obraćaju Crnogorsko primorje. Sve detaljne informacije o svim tim povoljnostima, popustima, svim cenama, polascima, dolascima i sve drugo što interesuje vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađane, pored svih telefona lastnih agencija, poslovnica, dispečerskih centara, autobuskih stanica i svih ostalih, najjednostavnije i najbrže putem telefona call centra 0800 334 334, od 00 do 24 časa mogu se dobiti potrebne informacije ili naravno uputiti na druge službe i na druge brojeve gde se mogu dobiti svi traženi podaci. Putnicima i voznom osoblju koji su na putu ili te kreću, želimo srećan put, udobnu vožnju, vozačima naravno uvek jedan oprez, manje brzine, veće rastojanje, radi bezbednosti, što nikad nije na odmet. Naravno, vama lepo i prijatan ovaj dan i još jednom srdačan pozdrav iz Informativno-upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Ja sam se zapričao sa doktorkom Gifing, bude oprošteno, hvala Lasti na ovom istospornom izveštaju i uvek ćemo sad u ovom trenutku da kažemo, vežite pojaseve, vodite računa kada ste u saobraćaju, vodite računa i kad niste u saobraćaju, ali onda vodite računa nekim drugim stvarima. Evo, ja sam polako došao do nekih dobrih rezultata. Ja ću da kažem sad moje dobre rezultate, to je neki minus 9, recimo 3-4 kilograma. Prvo je bilo 10, pa 9,5, sad je 9,3. Pa zato što to sad je, zbog toga što sam se napio vode, sad sam malo teži, pa sad to je ta razlika. Šalim se naravno, ali gledajte ovako to, da posmatramo s ove strane. Od februara meseca, to je februar, mart, ne, ajmo mart, april, kako ide posle? Juni, juli, august, nije važno, nekih 5 meseci. 10 manje, ali da sam drugačije razmišljao u toku svog ne tako kratkog života, da sam godišnje kilogram slabio, 1 kilogram godišnje, ja bih sada bio na nivou najbolje građana manekena, imao bih nekih 70 kilograma. Pa obzirom da program
za nekih 7 dana može da garantuje 1 kg manje masnoće, tako da mislim to bi bio dobro spor kasni, tempo. Pa spor, ali samo kažem da sam. To je ono if čuveno ko zna engleski, ali nisam. Ali sam ipak ušao u neki ciklus koji je sada čini se nepovratan u tom smislu. Primetio sam i sad su bili tu neki dani slavlje i tako dalje, kada baš nisam bio preterano militantan predstavnik programa Ane Giffing, ali se tu ništa nije dogodilo drastično. Naprotiv, ima to svoj neki takav nivo neopadanja u tom smislu. Nije tako lako baš ni vratiti se kada se na pravi način... A nije, naravno, to... Može ono ceđenje poput boksera, čas poslovno. Najlon kesa i trčanje i eto ti ga. Može i to, međutim, ovdje jeste poenta u promjeni koncepcije razmišljanja, dakle, ne samog života, nego razmišljanja o svemu. I onda prosto je sve jednostavno, sve dođe samo po sebi. E, ajmo sad malo da pričamo i o nečemu, ja sam ovdje zapisao, nekoliko puta ste, doktorko Giffing, pomenuli suplemente, suplementaciju. Ono što se meni čini, jedan buran period sam prošao, hoću, sad ćete vi samo, ja ljubim vas da završim ovo, pobeći će, mislim, mnogo je važno i za vas je važno. Kad su suplementi u pitanju, jedan od tih takvih suplemenata je nešto što se tiče te neke... tog unutrašnjeg života unutar nas samih, a to su te bakterije koje su dobre ili ovakve ili onakve. I tu mi je i doktorka Šaponja, koja je sada pohvaljujem, bila je divna, bila je tu prošle nedelje, pričali smo također o nekim mnogo važnim stvarima, ali ona je pokušala i objasnila, mislim, da je došlo do nekako promjene te crne flore, je li tako? I da je to tu negde isto catch, kako da se te loše bakterije zamene dobrima. Jedan od upravo genetskih testova koje mi radimo i koje ja radim kod svakoga koji ima problem sa, na primjer, nadimanjem, sa povećanom težinom, sa problem sa stolicom, neke obstipacije, dijareje, jednostavna ta neka DNK analiza će nam reći da li ta osoba ima dobru ili lošu crevnu floru. Jer nije, vidite sad, opet na tržištu vi odete u apoteku i kažete dajte mi neki probiotik. Vi imate neverovatnu količinu probiotika. Dakle, ne kažem da je jedan bolji, drugi je lošiji, ali nije sve za svakoga. Tako da ako je jedan probiotik čist probiotik, on odgovara jednoj grupaciji ljudi. Ako je drugi probiotik, takozvani simbiotik, dakle da ima i te neke... ajde da kažem, neka vlakna, ajde jednostavno rečeno, plus bakterijsku kulturu, to je dobro za jednu drugu kategoriju. Što za terapiju, što za samu simptomatologiju. Dakle, neće svaki probiotik ni pomoći svakoj osobi. Suštinski se probiotske kulture neverovatno promenile u odnosu na recimo neki period pre 50 godina i tome stvarno možemo zahvaliti na brzoj hrani, na promjenama u navikama, na neverovatnoj upotrebi šećera, na neverovatnoj upotrebi tih prostih, brzih šećera i fruktozu u krajnjem slučaju i običnog belog šećera i žutog šećera i tako dalje. Tako da tu zapravo onda kreće problem jer te patološke bakterije onda lepo krenu da uživaju, ove prijateljske bakterije kojih mi imamo neverovatan broj tih bakterija, što znači da imamo neverovatan broj unutar nas tih nekih različitih DNK materijala. Tako da, jer svako živo biće nosi neku svoju genetiku. Tako da se ne treba igrati ni sa tom pričom. Tako da bitni su, ali je bitno kad, koji i ovaj, kakav. I to treba pod kontrolom i za svaku sobstvena formula. Tako je. Ajte vi, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Alo, čujemo se? Da, super, izvolite. Zovem iz Nikšića i htjela bih da pitam doktoricu. Ja sam 97. pila 2 doze joda u Beogradu na endokrinologiji sam liječila. Od 2005. sam na Letroxu. To mi je otišlo, imam problema sa očima, vrtoglavicom. Po terapijom, znači Letroxa i drugih lijekova i sad imam nedostatak vitamina D, radila sam na gluten, nije sam ugrožena od glutena, to sam radila, ali imam kandidu non stop, grlo čak i u crijevima, tu dolazi do nadimanja, onda me jednostavno guši, nije mi dobro. I obilazim doktore i radim
nalaze. Mislim, hormoni su u redu, njih na svako pola godine radim, imam svog doktora, a ne znam šta još da uradim da bi sebe olakšala život vezano za to nadimanje. Izbjegla čak i da jedem. Znači, smanjila sam ishranu na dva veoma mala obroka jer mi smeta. Mm-hmm. Vidite, to jeste česta pojava. I žene i muškarci imaju problem sa tim. Žene nešto više, naročito u vreme u perimenopauzi i toj nekoj menopauzi, dolazi do promjene hormonske. I u suštini nema prevelike ovde sada veze između tog funkcionisanja, odnosno nefunkcionisanja štitne žlezde koja je jodom praktično odstranjena. Ako je terapija ok, to je jedna vrsta priče. Ovo što se odnosi priča na kandidu, to jeste klasično zakiseljavanje organizma. Dakle, u toku dana neprekidno nešto radite što je problem za zdravlje. Da li je to u pitanju, sad naravno i ne znamo, da li je to u pitanju ako se probudite ujutru u bilo koje doba, popijete prvo kafu, to je zakiseljavanje organizma. Ako neko pušač, to je zakiseljavanje organizma. Bravo. Ako je neko, recimo, pojeo lošu kombinaciju namirnice, pa recimo pojeo neku šniclu i pojeo neki krompir, to je sigurno će napraviti problem. Dakle, tu, kada se to jednom poremeti, onda će mnogo toga da pravi problem. Postoje te neke klasične antikandida dijete, protiv kandide, dakle dijete. Za neko vreme se mora odstraniti u potpunosti crveno meso, dakle hleb u toku dana, što manje nekih skrobnih namirnica i to, opet kažem, treba poraditi na tome. Tako da jeste i tu bi opet trebala neka malo individualnija priča da bude. Jeste tu još uvek? Jesam, ali ne znam šta sad uraditi, jer što se tiče terapije za kandidu, oni kažu idu na jetru, pa to veoma manju dozu dobijam za 5-7 dana, ali to ne uklanja, to i dalje stoji. Znači, snimila sam. Evo da poslušamo doktorku. Da poslušamo doktorku. Šta ćete uraditi? Ostavite ovdje broj telefona, neko od naših nutricionista će da vas nazove. Čujete? I poslaćemo vam neke predloge. Ili još bolje ostavite vašu mail adresu ako ju koristite, tako da ćemo te podatke proslediti. Broj telefona našu Ivani, molim vas, ostavite, daćemo to doktorki Gifing, bit ćete kontaktirani u tom smislu, toliko možemo, je tako doktorka da učinimo. Hvala puno vama i puno pozdrava Nikšićanima i Nikšićankama, Nikšiću generalno, ovo je zaista divno da ste se javili i drago nam je da se gledamo tamo. Odmah da kažem, sve pozdravimo gdje god da ste, od Australije, evo do Nikšića. Jer znamo da se ova emisija gleda globalno i pa nam je drago zbog toga. I drago nam je da uzimate učešće u ovoj priči. Jer mi ovo radimo, ne zato što ja sam se već naučio mnogo toga. Ali sada ajde ovako, ono što je meni važno, skačemo s teme na temu samo zbog toga što ćemo imati nastavak, naravno. Dokle god nekako ne dopre neke stvari. A opet će biti nešto novo. Biće uvek nešto novo. Međutim, ono što jeste novo i jeste staro, ono ne zna koliko vi to znate, ja sam to saznao skoro, relativno skoro. Kad sam bio na tom pregledu, meni je tada ustanovljena intolerancija, vi ćete nam sad to pojasniti, šta je to i šta se može da prouzrokuje i koliko ljudi žive u neznanju. Intolerancija na dve stvari, najviše je bilo pečurke isključene u tom nekom restriktivnom periodu, da ga tako nazovemo, i mleko i svi mlečni proizvodi. Pa sam se ja žalio posle mjesec dana, bunio sam se kod našeg saradnika, nutricionista Đoleta. Naravno. Jako sam uložio jednu protestnu notu. Osmjerno kažem, zašto? Zato što kad uđemo u samoposlugu, leva strana samoposluge je zabranjena zona. Sve levo su one škrinje sa margarinima, puterima, kiselnim mlekima i ostalim svim mojim omiljenim proizvodima. A desna strana je bila dozvoljena, tamo je mesara itd. itd. Šalu na stranu. Mleko, mlečni proizvodi, popustio mi u tom smislu da odmah kažem da sam dobio dozvolu za kozje mleko u nekim oblicima. Ali ta intolerancija, niste svesni da ste nešto intolerantni i niste svesni koliko vam to škodi. Molim vas pojašnjenje. Pa ja uvek kažem da je ta neka netolerantnost na određenu hranu jedan tihi ubica, jer mi jedemo svaki dan nešto što nam možda ne prija, ali ne osjetimo tegobe. Osjetimo dva dana kasnije da imamo neke stomačne tegobe ili da nas boli glava ili da smo umorni i to ne možemo više nikada povezati sa onim šta je, zbog čega je to nastalo.
te neke intolerancije treba poznavati, ali je konkretno, pošto ste sad pomenuli to mleko, mleko kravlje, ako kravlje ćemo mleko. Kravlje mleko, ima izuzetno visok insulinski indeks. To je broj koji iznosi 115. Recimo, to neće mnogo značiti našim pacijentima, ali šta možemo reći? Dakle, onog momenta kada nešto pojedemo od tih proizvoda, direktno deluje na tom jednom biohemijskom nivou i nama iscrpi iz pankreasa i izlači insulin. Ako neko ima primjer radi predijabetes ili dijabetes ili na terapiji za dijabetes, on neće imati dobro zdravlje. Dakle, pomenula sam i štitnu žlezdu, antitela. Dakle, sve, čak i neki veći broj autoimunih obolenja ne može dobro biti pod kontrolom dokle god mi taj organizam naš bukvalno pretovarujemo sa nekim namirnicama koje prosto ne možemo ni svariti. E sada, da li je neko intolerantan na karfiol ili na brokoli ili na tikvice ili na pečurku u ovom slučaju? Kod mene pečur. To se sve može menjati. Dakle, mi ćemo isključiti jedno vreme to iz ishrane, da se organizam oporavi, da se enzimi oporave, da se vrate, da se određena koncentracija enzima vrati i polako vraćamo jednu po jednu namirnicu. Dakle, ne preporučujem kad je u pitanju dijabetes, Hashimoto, kad je u pitanju autoimuni neki problem, ne preporučujem vraćanje bilo koje vrste kazeina. To je recimo jedna od tih priča. Čekajte, samo da se još samo to pojasni sebe radi, a Boga mi svih onih koji se to tiče. Da li to pitaju samo kravlje mleko? Pa ja, znate kako, evo, to je jedna od promjena koja je unazad dosta godina. Mi dozvoljavamo još uvek tu neku vrstu namirnica, ajde neka bude nekoliko puta nedeljno neko kiselo mleko i tako dalje. Međutim, ja sam prošle godine bila u Briselu na tom jednom velikom endokrinološkom skupu gde sam ostala zatečena jer je definitivno dokazano i sad je Američka akademija za tu preventivnu medicinu potvrdila i dala je taj svoj neki dopis i iskaz da bilo koja vrsta kazeina definitivno to pravi. Dakle, tu su onda i ovčije i ovaj, kozji proizvodi. Moj savjet je i mladim mamama da kad je evo sad sezona da svoje deci daju umjesto recimo i ovo kiselo mleka kravljeg, da daju ovčje kiselo mleko, da navikavaju malo decu da probajte neke druge ukuse i da, i da prosto malo menjaju tu... Da, nevolja je samo što tog ovčjeg mleka nema cele godine. Nema cele godine, ali stvarno ima jedan plemeniti ukus. Dakle, neće se vama ništa desiti ako vi jedan put ili dva puta to pojedete u nekom periodu. Ali ako to svaki dan bude i više puta dnevno i onda se još skuva nešto sa tim, pa se pojede neki sir i tako dalje, pa nema od toga, stvarno nema koristi. Dakle, naročito kad se radi o dijabetesu, naročito kad se radi o problema sa štitnom žlezdom. Automoto savjet. To je prilog koji sad sledi. Vraćamo se u studio i nekako privodimo kraju današnje druženje sa doktorkom Anom Gifing. Uz obećanje da ćete nam vrlo brzo ponovo doći da nastavimo ovu zaista važnu priču, da sa najnovim vestima i novostima. Ajmo po redu. Prvo Automoto savjet. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na putevima van većih gradova vozače trenutno očekuje umeren intenzitet saobraćaja i dobra prohodnost. Bez zadržavanja prolazi se i na naplatnim rampama, a veliki je broj deonica na kojima je izmenjen režim saobraćaja zbog radova. A kako je kalendarski leto počelo, pred nama je i sezona godišnjih odmora. Očekujemo veći broj vozila na putevima koji vode prema turističkim mestima u Srbiji, ali i onima koji vode ka Crnoj Gori i ka Grčkoj. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, zbog radova vozača očekuje usporena vožnja na Ibarskoj magistrali i to na putu između Požege i Užica, pri čemu je na delu kod nadvožnjaka gde se ukrštaju državni putevi prvog B reda zatvorena desna kolovozna traka u smeru od Užica ka Čačku. Vozite oprezno i imajte više strpljenja na putu Užice-Zlatibor na deonici Knežević i Bela Zemlja, jer je saobraćaj na mostu Sušica 2 obustavljen i preusmeren od petlje Kneževići do petlje Mačkat-Tripkova.
a na snazi je i naizmenično propuštanje vozila na deonici Nova Varoš-Prijepolje jer se radi na popravci mosta preko reke Bistrice. Juče je završena sanacija klizišta na putu Dub, Kostojević i Rogačica. Saobraćaj i dalje na ovoj deonici usporen i odvija se naizmeničnim propuštanjem vozila. Više opreza vozačima će biti potrebno i na više deonice između Leskovca i Vranja, gde se radi na izgradnji južnog kraka koridora 10, dok na istočnom kraku, za one koji planiraju put ka bugarskoj granici, na delu između Niša i Pirota, na deonici Čiflik-Staničenje, za danas nisu planirane obustave u saobraćaju. Na našim graničnim prelazima, prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, za putnička vozila zadržavanja nisu duža od 15 minuta. A prema podacima Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima su evidentirane 94 saobraćajne nezgode, u kojima je 58 osoba teže i lakše povređeno, a nažalost 7 osoba je smrtno stradalo. Ukoliko na godišnji odmor putujete sopstvenim automobilom, pored obavezne dodatne opreme koja je potrebna u našoj zemlji, za put u Bugarsku i Grčku obavezan je i protivpožarni aparat. A ukoliko vaše vozilo kao pogonsko gorivo koristi tečni naftni gas, protivpožarni aparat obavezan je i za Makedoniju, Bosnu i Hercegovinu. Ove, a i ostale korisne informacije možete pronaći i na našem sajtu amss.org.rs ili pozovite broj 1987. A svim vozačima želimo srećan put. Znam da je ostalo 3 minuta do kraja, evo sad naša draga Ivana kaže bilo je neko uključenje, pa nije. Taman možda je dobra prilika da se podsjetimo za vas koji to možda još niste shvatili ili niste informisani na pravi način. Ja ću da skratim. Da pojam hrono ishrane, šta je to ako to može u ta 2,5 minuta da se nekako objasni? Evo, vrlo kratko. Dakle, to je jedan vrlo star pojam, pa ima sigurno i sad već 60 godina. To je još Artur Guyton u prvom svom izdanju fiziologije pominjao, ali ne kao hrono ishrana, nego je pominjao kao jednu sistematsku cirkadijalnu promenu u organizmu. Dakle, šta se kad u toku dana dešava sa hormonima, sa enzimima i tako dalje, šta se dešava ujutru, šta popodne, šta u večernjim satima, kako sunce izađe, kad sunce zađe, sve je to, sva živa bića tako funkcionišu. Pa je onda pre neke 40 godina dva francuska autora su, jedan od njih je upravo danas i u Beogradu, je dao sam pojem hrono, nutrition, tako je napravio, jer je samo prilagodio tu neku satnicu. Meni se to mnogo, mnogo dopalo. Ja sam bila pre 15 godina na jednoj klinici u Parizu gde sam to i videla. Pokušala tako nešto da primenim i rezultati su bili prilično skromni, bar kad je ova naša populacija u pitanju. Izuzetno sam se razočarala, moram priznati, i tako sam počela unazad nekih 15 godina, 14, 13 godina da radim na novom nekom programu koji će da podrazumeva, dakle, da svi možemo da ga koristimo, osim naravno obolelih od nekih određenih bolesti, i da u određeno doba dana konzumiramo, da jedemo određenu vrstu namirnice, da pravimo dobre kombinacije. To je sada već prilično je otišlo na taj jedan visok nivo. Vodimo račun o glikemijskim indeksima, insulinskim indeksima, satiety indeksu, o glikemijskom punjenju, kiselobaznoj ravnoteži i tako dalje i tako dalje. Dakle, ja sam sve to nekako prilagodila našim ljudima. Napisala sam 5 knjiga o tome, jedna knjiga je prilično popularna i evo vidim i danas su pričali o toj brošuri, to je onako nešto o čemu se zaista može mnogo pročitati. Ajmo samo još nešto. Počinjemo dan ovako, ja ga zaista tu sam bio vrlo striktan. Striktan. Topla limunada. Ili topla limunada ili neki... To znači limun i topla voda, da pojasnimo. Da, i par kapi limuna u prohlađenom čaju, dakle, to popijemo, to je zaista blagotvorno, to deluje. I to ono što ne zakišeljuje. Što sprečava zakiseljavanje organizma. Zatim je doručak, ko šta voli, da li su to neke žitarice, da li je to neki hleb, da li je to jaje, da li je to... Da,
Doručak je, zaista možemo jesti i šta god volimo i nemamo ograničenja. Ono što je bitno i što ovo razlika od svih drugih programa, ne postoji nikakvo ograničenje u količini hrane. Kad je doručak? Ima razloga. Doručak je, prvo sam mislila da je to negde do nekih 10:30-11, međutim, ipak smo sad to i vremenom promenili. Između 9 i 10 je idealan doručak. Neki ručak je idealan između 1 i 3, ko može da se organizuje. I večera je tako, neki 2 sata pred zaspivanje, ne mora da bude ono u 6 sati zapečaćeno, znači više to, ne jedem. To znači da ja negde u 1 mogu da večeram, zato što ja negde oko 3 zaspim. Pa to zaspivanje u 3 nije samo zdravo. Samo da čuju neki elementi ovde. To zaspivanje u 3 nije zdravo, tako da... Pa kad radim, doktor Pogifi. Pa dobro. Pa sami znate kada šaljem mailove. Pa jeste, videla sam ja i poruku, ali bilo je 3:40, to sam pogledala, tako je. E, tada sam legla. I rekla sam, ovaj moj pacijent neće nikad ništa dobro uraditi. Niste ovo čuli, niste ovo čuli. Hvala vam zaista puno. Zaista vam hvala puno što ste došli, ste odvojili vreme, dragoceno vreme. Ukršćemo vas, ulovit ćemo vas, čak mogu li izgovoriti to, a mada je to jako teška sportska disciplina, jer ste stalno na nekim putovanjima, seminarima i tako dalje, ali sa nekim novotarijama stižete vrlo brzo. Hvala vam što ste se danas sa nama družili i sutra se naravno vidimo ponovno. Prijetno, hvala još jednom. Nema na čemu.